Ajde, Aljoš. Dakle, moraš nabiti tenziju i moraš njega unakrsti pitanjima. Zašto si silovao? Zašto si silovao? Zašto si silovao? Zašto si silovao? Reci je ben, zašto si silovao? Čekaj. Zato što mi je dala 100 kuna da je siluje. 100 kuna? Ko 100 kuna? Lažeš. 100 kuna? Ne lažem. Lažeš. Lažeš. Vrati istinu. 90. Džubre. Vratio sam 10. E, samo malo. Lažeš. Objection. Objection. Jak ti presuje ben si sunce debelo. Jak ti presuje. Ne može tako. Jeste, ubi! Ne može tako.